Znači, ovo ne trebate nikad ovako raditi, Ovo naravno. nikad nemojte da radite, ali mi ćemo... Evo ga. To je koliko? 2 kg? Ovo je 2 kilograma. Sad problem je u onih 45 stepeni. 45 stepeni, 45 stepeni je, brate... Sad čekaj. Ajde, šta je tu 45 stepeni? 45 je pola od ovoga. Mene uvijek strah, brate, ja ne znam kako ti možeš ovo da gledaš. Nakloni to.